Pozdrav svima i dobrodošli na kanal Alpha 6. U današnjem videu bavit ćemo se jednom malo dugoročnijom analizom ratnog vazduhoplovstva Srbije. E sad, kako stoji stanje? Evo da počnemo od nečega što je nama najbitnije za odbranu našeg neba, to su letilice tipa MiG-29. Od nekih starih MiG-29, koji su, da kažemo, nasljeđeni još od SFRJ, ostala su 4 komada. Imamo ruskih 6 MiG-ova koji su bili donacija i očekuje se tokom ove godine da stignu još 4 remontovana MiG-a kao donacija iz Belorusije. E sad, što se tiče resursa tih aviona, oni će leteti otprilike, pa sad kako koji, naši bi trebalo tako negdje do 2025. da su im resursi. Ovi ruski su remontovani i resursi su im produženi, pošto su stigli 2017. resursi su im produženi na 10 godina, znači oni će otprilike do 2027. leteti, ali neki plan za njih je da im resursi budu produženi za još bar 5 godina. MiG-ovi koji se očekuju iz Belorusije će biti otprilike isto tako produžen resurs za nekih 10 godina, znači oni će leteti do negde 31. 32. sigurno. Tako da sa ta 4 imat ćemo negde ukupno 14 MiG-ova 29, solidno modernizovanih za naše potrebe, a nažalost mislim da nam neku dalju i bolju modernizaciju i opremanje nekim novijim i modernijim avionima, pa može se reći, baš i ne dozvoljavaju neke više sile. Što se tiče ostalih aviona koje imamo u RV Srbije, recimo da nastavimo dalje sa Orlovima. Orlovima je još davno produžen vek života na nekih 40 godina i oni će otprilike negde leteti tu u rasponu do 2025. do 32. recimo, tu će biti negde kraj isteka tih njihovih resursa. Trenutno tih aviona imamo negde tako od 5 do 7, kako kad leta, u zavisnosti od potreba i nekih usputnih radova koji se rade na tim avionima, jer nijedan resurs nije isti za motor, za razne delove u avionu. Tako da nekad u nekom datom trenutku baš nisu operativni svi avioni, jer neki moraju da se remontuju, održavaju po nekom planu i programu. Što se tiče Galebova G4, pa njih je negde trenutno ostalo aktivno u letnom stanju nekih 4 do 6 komada, zavisi kako kad, od toga jedan tegljač meta. Vrlo dobro poznato nakon narandžasti jedan avion. I njihovi resursi, obzirom da su oni malo mlađi avioni od Orlova, su negde tako do 2030 i neke otprilike bi oni mogli da lete. Ali u poslednje vreme su, to jest Ministarstvo odbrane je potpisalo ugovor sa TRB-om ili Tehničko-remontnim zavodom Bratunac i sa zavodom Orao, tako da će biti tu remonta motora za Orlove za G4, tako da će oni vjerojatno leteti još ko zna koliko. Što se tiče modernizacije, pa iskreno se nadamo da će nešto se na kraju desiti od modernizacije Orlova, jer se tu me već dosta dugo priča i navodno je sve spremno, ali da li je počelo i kada će početi, to nešto baš nismo sigurni. Takođe bi trebalo da budu modernizovani i avioni tipa Galeb G4, to je Super Galeb G4, ali ne baš na tom nivou modernizacije kao projekat Orao 2.0. Znači neki malo manji obim modernizacije, čisto eto, možda neke poboljšane navigacije da se ubace i eto, čisto da se malo olakša život pilotima u tim avionima.
E sad, to bi bilo što se tiče ovih jurišnika, da ih tako nazovemo, ili ti naših odbrambenih snaga. Što se tiče dalje nekih stvari u RVU Srbije, po pitanju helikoptera tu dosta dobro stojimo. Ne toliko brojčano koliko smo se malo obnovili na tu temu. Već je dobro poznato da su poslednjih par godina stigli pojačanje u vidu 5 novih H-145M, 5 novih, to jest dva su 2016. stigla Mi-17 V5 i tri su stigla 2019. ove godine. Tako da imamo sada i 5 komada Mi-17 V5 i naravno u tom istom paketu kada su stigla 3 Mi-17 V5 stigli su i 4 nova Mi-35, što su jedni od noviteta u ratnom vazduhoplovstvu Srbije, da i mi imamo sada i napadačke helikoptere. Do sada smo uglavnom imali samo, da kažemo, transportne helikoptere tipa Mi-17 i Mi-8. E kad smo kod Mi-8, trenutno u operativnom stanju su samo dve letelice tipa Mi-8, koje su uglavnom bazirane na Niškom aerodromu i koriste se za potrebe desantiranja padobranaca, to je 63. padobranske brigade. Takođe, kad smo kod helikoptera, tu su i Gazele, Game, Nere, sad zovite ih kako god želite. Njih ima negde oko 15-16 koje su još uvek trenutno operativne, ali što se njih tiče, one bi trebale da se menjaju nekim helikopterima, jer održavanje Gazela postaje poprilično skup sport. Tako da se iskreno nadamo da će neki vid zamene za Gazele se pronaći u doglednom periodu. Što se tiče transportnog dela naše avijacije, pa tu smo dosta slabi. Ok, imamo ove helikoptere transportne koji mogu da budu transportni. H-145, ali dosta mali broj vojnika može da prebaci. Mi-17, pa i 5 komada nije neki dobar posao. Imamo avione tipa Antonov-An 2 koji se nažalost koristi samo za potrebe, takođe kao i dva helikoptera Mi-8, za potrebe 63. padobranske brigade i za njihove vežbe i skakanja i za njihove uopšte potrebe. I imamo samo jedan avion tipa Antonov An-26 kao pravi transportni avion u ratnom vazduhoplovstvu Srbije. On je remontovan i on će leteti još sigurno neko vreme. Takođe, imali smo ponudu donacije ruskih vojnih snaga, ali ta donacija je odbijena od tri aviona Antonov An-26 i odbijena iz prostog razloga zato što nemamo dovoljno kadrova, to jest pilota koji bi leteli na tim avionima. Da, znam, zvuči dosta čudno, ali nažalost je istinito da je problem obnavljanja pilotskih kadrova dosta težak i naporan u RVU Srbije i negde prosečno na godišnjem nivou dobijamo možda do desetak novih pilota, što je poprilično malo. Nažalost, po nekim trenutnim informacijama, dosta pilota su već prešli preko 40 godina. Čak neki imaju skoro i 50-ak koji se bave operativnim letenjem. Mlađih pilota, nažalost, kao što rekoh, nema mnogo i to postaje jedan veliki problem. Takođe imamo solidan manjak kadrova i kada se gleda u predelu održavanja vazduhoplova, nažalost i to više nije tako popularan poziv. Ali za sada nismo još uvek u problemu, možda ćemo za nekih 5 do 10 godina biti u mnogo većem problemu te prirode. Takođe, sličan problem ima recimo i ratno vazduhoplovstvo Bugarske koje ima avione,
ali problem je što nema ko te avione da održava i ti avioni dosta malo lete. Što se tiče naleta naše vojne avijacije, on se, pa da kažemo, u poslednjih par godina dosta poboljšao, ali je daleko od naleta koji ostvaruju piloti u NATO ili u nekim drugim vojnim snagama, to je ratnom vazduhoplovstvu. Ali dobro, nadamo se da će to iz godine u godinu biti sve veće i veće. A što se tiče nekih novih nabavki aviona, pa jedino što nam u principu treba i da smo stvarno slabi, to je ovaj sektor transportne avijacije gdje imamo samo jedan AN-26. Sad, šta bi tu moglo da dođe od opcija? Pa mogao bi nešto od Airbusa, C-295, ili Airbus je čak nudio i A-400M, što je možda malo i skupo i veliko za nas. Ali vidjet ćemo. Vreme i godine pred nama su tu, pa negde tamo od 2025. će morati da se odluči o nekim novim nabavkama. A do tada mislim da se iskreno ništa bitno neće menjati od ovog svega što imamo trenutno. To će se održavati, leteti i to bi bilo to. Eto ljudi, nadam se da sam vam koliko toliko objasnio otprilike šta nas očekuje narednih 10 godina. Hvala vam na gledanju i slušanju, pa vidimo se i čujemo u nekom narednom klipu. Pozdrav svima, ćao!